Otvaram sednicu Sindikata zaposlenih u komunalno-stambenoj delatnosti okružnog odbora u Pirotskom okrugu sa sledećim dnevnim redom. Usvajanje izbora zapisnika sa prethodne sednice, izveštaj o radu okružnog odbora u 2023. godini, informacije o granskom kolektivnom ugovoru koji je produžen, odnosno potpisan, gde će biti izvestilac predsednik Sindikata komunalno-stambene delatnosti Aleksandar Radojević, socijalno-ekonomski položaj zaposlenih u komunalno-stambenoj delatnosti u Republici Srbiji i na Kosovu i Metohiji, gde će biti izvestilac Brajan Vukičević, predsednik Sindikata Kosova i Metohije, i tekuće pitanje.